Izvinjavam se zbog zakašnjenja, imao sam konferenciju za štampu. Plastični hirurg je na operaciji povećao jednoj ženi grudi. Nakon operacije, kad se žena probudila iz anestezije, upita je: Gospođice, da li vam se dopadaju grudi? Da, reče žena. A doktore, može li još jedna operacija? Koja? Želim krupnije oči. Doktor će na to: dobro, onda sestro, dajte gospođi račun. Wow! Došao pacijent kod doktora, pa ga pita: jel imate nešto protiv kašlja, doktore? A doktor mu na to odgovara: ne, nemam ništa protiv. Slobodno kašljite. Wow! Vraća se čovjek od doktora, sav zamišljen. Nailazi mu prijatelj, pa ga pita: šta ima novo, prijatelju? Čemu takva zamišljenost? Evo, ništa, bio sam kod lekara. I šta ti je rekao? 200 evra. Ma, ne pitam te to, nego šta imaš? 50 eura. Ama, pitam te, šta ti fali? 150 evra. Wow! U privatnoj bolnici. Kaže doktor drugom doktoru: ovaj pacijent mora biti hitno operisan. Drugi pita: zašto? Šta ima? Kako šta ima? Pa ima pare. Wow! Doktore, bole me leđa kad ujutru ustanem. Pa ustanite popodne. Wow! Sretnu se dva prijatelja posle dužeg vremena. Prvi pita drugog: pa kako si, prijatelju, šta ima kod tebe? Pa evo, sad idem platiti račun za struju. Nisam to pitao, nego kako je inače. Inače će mi isključiti. Wow! Sviđa ti se moj novi iPhone? Nije loš. Koliko si ga platio? Nisam ga kupio. Dobio sam ga. Gde bre? Pobedio sam u trci. Pa koliko vas je učestvovalo? Pandur, vlasnik telefona, i ja. Wow! Otac gleda račune. Pa ove cene nisu normalne. Račun za struju, mobilni, fiksni, grejanje, kablovska. Kad će već jednom nešto da padne, kao što obećavaju? Sin: čale, kad već pomenu, baš sam jutros išao na ispit. Wow! Koja je razlika između psa i oženjenog muškarca? Nema razlike. Ni jedan ni drugi ne diraju domaćicu, a komšinicu bi rastrgli. Wow! Svađaju se muž i žena i pita muž: je li bre, ko u ovoj kući nosi pantalone, a? Žena: ti, ali ja biram koje ćeš da kupiš i da nosiš.